U koje delove Srbije mogu da očekuju zahlađenje i da li će ono trajati do Uskrsa ili nas opet očekuje lepo vreme? Sad trenutno nije toliko akcenat na zahlađenju, nego više da dolazi kiša, pljuskovi, grmljavine, dakle neki totalno drugačiji tip vremena nego što je sada. Dakle, sutra popodne nam se približava taj oslabljeni front, važni front sa jugozapada i uslovit će pljuskove prvo na zapadu, jugozapadu Srbije u planinskim tim predelima i ta zona će se polako premeštati prema nama, tako da sutra uveče i u toku jutra u četvrtak probudit će nas možda malo i grmljavina ponegde, očekuju se pljuskovi i kiše. Eto, to je najava neke promene vremena koje će slediti skoro do sredine maja. Dakle, ulazimo u jedan nestabilan period. Četvrtak popodne bi naglasio da se tad očekuju i najjači pljuskovi praćeni grmljavinom, pogotovo tu znači, zapadni delovi naše zemlje, dakle zapad Vojvodine, zapad delova centralne Srbije i okolina Beograda. Tu će biti ta neka linija nestabilnosti koja može doneti čak ponegde i grad. Inače, petak će biti ceo dan skoro pretežno oblačno, povremeno sa kišom, očekuju se i pljuskovi i kiše, grmljavina, ponegde, evo, kao što rekao, i grad. Tako da petak će biti za sada onako deluje najlošije vreme, ceo dan će biti skoro oblačno sa kišom. Onda za vikend bit će malo i sunca, dakle neće biti onako ceo dan oblačno, ali popodne će biti nestabilno, povremeno će također biti pljuskova. Tako da eto, ulazimo u jedan kišovit period, prirodi to treba, nama to koji ne treba, ali mislim da je važno za poljoprivredu da bude što više kiše. Inače, savjet je da ko može da očisti odvode vode, pošto može biti dosta padavina, može pasti 20 mm kiše za malo vremena, za možda 2-3 sata, tako da zbog ove suše koja je dugo trajala, bitno je da vodimo računa i o tome. Kada je reč o nedelji i Uskrsu, kako nas vreme očekuje baš u nedelju? Da, evo, rekao sam, znači u nedelju može se pojavi malo i sunce, što bi se reklo, ono na možda sat, dva, ali i dalje će biti nestabilno, relativno sveže u odnosu na ovaj period što je bio sa ovih par dana. Dakle, temperature će biti maksimalno oko 20 stepeni i ove popodne pljuskovi, tako da treba nositi kišobran u svakom slučaju. Hvala vam na ovom razgovoru. Dakle,